je opustio. Teki posle, kako sve završimo, je malo da bude to šta smo to radili. Već drugi kako ćemo da rešimo. Ja sam danas ovde došao sa vama da vidimo gde smo stali, šta ćemo dalje. Imamo još tu neka nerešena mesta vezano i za nastavnike i za nenastavno osoblje. Vi znate da ja tesno sarađujem sa Jelenom Stanković iz obzira što je ona na porodičnom odsustvu i imam uvid u cenus i u slobodna mesta kako na sajtu ministarstva, tako i naš interni, da kažem, tabelarnik, kako ja zovem, koji se ne slaže sa trenutnostom izbogiše. Ja ovdje nastavnika koji radi u drugim školskim upravama, u stvari žitelji su Pirota, Niša, Toplice i tako dalje. I to je sve ono što mi moramo da rešavamo. Normalno, vodit ćemo računa pritom, kao što sam rekao malo pre i u televiziji, lokalnoj Pirotskoj, da vodimo računa o ekonomskoj opravi.